Imam Pro Gaming i danas ćemo igrati PES 2014. Mnogi kažu da je to loš PES, kako ovo, kako ono, kako treba pola sat dok igrač primi loptu i to. Meni PES nije nešto savršen, ali skroz je ok. Snimat ćemo od njega malo, snimat ćemo mnoge FIFA, PES 13 i tako to. I šta još? Ovako, ja sam sad, da se predstavim to, ja sam sad novi na YouTube-u. Snimat ću tako PES, FIFA, Minecraft, preživljavanje, svašta. GTA San Andreas, Call of Duty 2, šta još imam, svašta. I šta još? Treba da kažem, ne znam više šta da kažem, i da, subscribeujte, lajkujte, to sve, pratite me i da, ja sad ovo što gledate ovaj gameplay PES-a 2014, to ne igram ja, igrat ću ga ja, ali sad snimam zvuk samo preko telefona, pa ću to da prebacim na kompjuter i da pustim zvuk i igricu odjednom, sve zajedno. I da, šta bi vam još mogao da kažem? I pišite nešto, pišite dole u komentare koje teme da smislite. Napišite neku temu dole u komentare, neku temu na koju ću ja vama da odgovaram, da vam pričam te teme i da imam nešto da pričam dok snimam, da ne bude samo da ovako malo 2 minuta, 3 i poslije ne znam šta da pričam više i gotov video, šta da kažem više, ne znam. A ne mogu da komentarišem igrice i to dok igram zato što nemam mikrofon. I to je slušalice, nemam mikrofon i slušalice, nemam ništa. To ću da kupim, imao sam pre i sada više nemam, pa kupit ću i šta, snimat ćemo normalno, svaki 3., 4. dan i klipovi. Ja sad možda i ne stignem nešto zbog škole da izbacivam. Samo vi meni napišite temu dole koju hoćete ja da pričam. Ja ovako snimim preko telefona koju ću temu da pričam, lepo ubacim tu, sve lepo. Znam koliko treba minuta, to da ispričam sve i posle odigram gameplay, sve lepo snimim, izbacim, srećni vi, srećan ja i ekstra. Ne znam koju ću temu. Možda i ja neku temu smislim dok vi ne budete nešto smišljali. I da, šta još da vam kažem, subscribeujte. Pa, kažite prijatelja drugovima, ne, da gledaju mene. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte. I super. Šta još da kažem, još minut i po najviše ću biti ovdje sa vama i ja onda idem. Pozdravljamo se, vidimo se u nekom drugom klipu, sa nekom drugom igricom i tako to. Dok ne kupim slušalice, radit ćemo ovako teme, pričat ćemo i to, kao što sam rekao, da ne bude dosadan više sa tim. Šta još da kažem? Pozdrav za sve drugove moje iz Vrela i tako to. Ne samo iz Vrela, svih gradova i to.
pozdrav za sve vas, za sve, pozdrav. I šta još da kažem, ne znam, samo gledam da mi istekne vreme. Evo, i pozdrav, vidimo se u nekom drugom klipu, sa nekom novom igricom, pozdrav.